Sutra 15. jula 2018. igra Hrvatska i Francuska i hoću da kažem da hoću da navijam za Hrvatsku jer Srbija nije mogla da pobedi i barem neka pobede i Hrvati Francusku jer navijam za Hrvatsku jer su Francuzi nas bombardovali, oni su u NATO-u, a mi smo Balkanci, tako da Srbija treba da navija za Hrvatsku da pobedi Francusku i Bog neka bude na terenu, neka bude na našoj strani. Hrvati, pobedite Francusku. Želim vam sve najbolje da pobedite i da ono da kaže ono ako Srbija nije mogla, pobedite vi. Navijajmo sutra svi za Hrvatsku da pobedi Francusku u 17 časova na RTS-u, ima prenos. Želim vam sve najbolje da pobedite. Pozdrav. Sve najbolje.